Jedan političar je ušao u narodnu pesmu. Nije više stoka neopevana. Taj političar je jak u neverbalnoj komunikaciji. Pesnicom je nokautirao svog sagovornika. Nova izreka. Ne kaže se više psuje kao kočijaš, već psuje kao predsjednik Nove Srbije. Vlada je imenovala 20 direktora javnih preduzeća. Strahuje se, međutim, da to nije konačan broj. Vredelo je ovakvu vladu čekati decenijama. Svaka godina čekanja bila je čist dobitak. Divim se hrabrosti naših političara da se posle svega ponovo kandiduju. Naši političari ne polaze od sebe jer bi morali da se spuste na dno. Revizorska institucija je svoj izveštaj o nepravilnostima u budžetu okačila na sajt, a mogla je slobodno da ga okači i mačku o reku.